Dobro večer. Ulazimo u sam finiš predizborne kampanje. Naš večerašnji gost svojevremeno je i bio kandidat za predsjednika Srbije, ali sa njim ćemo večeras pričati o predizbornoj kampanji, kako je ocenjuje i zašto je odlučio ovoga puta da podrži Vuka Jeremića. Naš večerašnji gost je gospodin Velimir Ilić, lider Nove Srbije. Gospodine Iliću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Kao što sam rekao, svojevremeno ste bili i kandidat za predsjednika Srbije, pa evo da vas zamolim da na početku prokomentarišete kako izgleda ova predizborna kampanja, je li ona bila demokratska? Pa ja sam bio dva puta kandidat za predsjednika Srbije i ova puta sam bio ubedljivo treći. Bio sam ispred SPS-a, ispred mnogih političkih stranaka. Nisam uspio da uđem u drugi krug, ali sam bio treći. I jednom i drugi put. Što je veliki uspeh, evo sad biti treći, to je ovako prilično dobar uspeh. S obzirom da sam ja sam vodio kampanju, nisam imao sponzore, nisam imao bilborde, nisam imao ništa, ali izašao sam i jednostavno prošetao kroz Srbiju. Međutim, šta sad reći? Evo ja sad dolazim iz Novog Pazara, Tutina, Sandžaka. Juče sam bio u tom Rasinskom okrugu, obilazio Srbiju i tako malo razgovarao s ljudima. Ovo nikad nije bilo. Bilo je izbora i ipak ta demokratija je nekad bila manja, nekad veća, nekad slobodniji mediji, nekad manje slobodni i tako dalje. Ali ovo što se sad događa, ovo nije istorija zabeležena. Vi sad imate jednog Batu Gašića koji, na primjer, u Kruševcu ne može dobiti televiziju pola sekunde. Predsjednički kandidat može dobiti televiziju pola sekunde. Ne može dobiti ni jednu salu, ne može dobiti ništa. Jednostavno, to je jedna grupa ljudi koja kad pojavi se Vuk Jeremić, bilo ko drugi, to je haos. Vi ne može nigde, ne smete. Taj Bata Gašić, veliki biznismen, mislim, sa čarapom na glavi, zaradio je 15 televizija od kako je bio ministar. On ima 15 televizija u Srbiji. Pazite. Baca Gašić sa 15 televizija diriguje Srbiju. Na tome, on je on, njegov brat, Siniša Mali, njegov brat, Vučić, njegov brat, mislim. Da ne pričamo o tome, čovjek se nervira. Ali su toliko zastrašili narod. Snimamo, pratimo, zvaćemo vas, ne dođete, glasate, vidjet ćete. Pazite, jednu stvar, ko ne dođe na predizborni skup iz sela, nastraduje. A kamo li da ne dođe na glasanje i da ne glasa i to javno, to sve. Prema tome, ja sam večeras hteo da zamolim naše Čačane, koji su uvijek bili hrabri i ljudi svoji na svome, da se ne plaše toga. To je pucanje iz prazne puške. Vučić, Aleksandar je prošlo od Srbije. Imao je šansu pet godina. Svake godine pravio izbor i obećavao nešto. Svake godine ništa. Evo danas smo otvorili u Čačanke igrali. Za dece igralište, za teretanu, za decu. To je najveća investicija u gradu. U posljednjih godinu dana od kako se ovo je na vlasti. Obećali su investitori, fabrike, braća Ilići i Nevalja, upropastili grad. Mi kad dođemo, mi ćemo. Oni su sve pokupili. Izgradit će sad, uzet će i taj konjički klub. Šta će nam konjički sport, šta će nam sve, treba njima. Njima treba sve i to je priča ispričana. Pričali su o svemu i svačemu, ali ja ne dam ipak da se blate ljudi koji vrede. Vuk Jeremić je jedan dečko iz naše komšiluka. Ja ga znam kao dete. Ja mu znam oca odlično. Moj stric je bio i strina učitelj u Ježevici 20 godina. I živeli su u školskom dvorištu. Ja sam tamo odlazio uvek za raspuste, vikende. I tog dečka znam jednog poštenog, obrazovanog. Jednog od najobrazovanijih političara u Srbiji, možda i u istoriji. Sve jednu stvar. Jednog diplomatu obrazovanog. Čovjek koji je sam otišao i izborio se da postane predsjednik Skupštine Ujedinjenih nacija. Skupštine celog sveta. Svih ambasadora i ministara iz celog sveta. I da predsedava. Čovjek koji za život
A znate zašto nije pobedio? Zato što je za Srpsku novu godinu svirao marš na Drini u Ujedinjenim nacijama i rekao da Kosovo nikad neće izaći iz Srbije. I to ga je koštalo da ne postane i generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Jedan dečak iz Srbije je otišao da se školuje, završio škole i probio se sam bez pomoći države, bez nekog lobija, bez nekog novca. Više od pola sveta ga podržava. Pola sveta ga podržava. A nama ne valja. Ja sam pričao sa stranim diplomatama, kad dođu, pa nema koga nisam sreo od Putina, Šredera, sada što je dolazio kod Vučića, Merkelove, Šarona, Širaka, Medvedeva, Buša, nema jačeg političara, Viktora Klime, nema koga nisam sreo od jačeg političara u Evropi. I svi kad dođu, kažu, blago vama, imate jednog zlatnog momka koji se ispilio u Srbiji i koji možda postane veliki političar i da pobede Srbiju na jedan pravi put, put razvoja. Bez kriminala, bez Siniše Malog, bez Vesića, bez Ostoja ovog Mijajlovića ovde, mog druga, pa se Ostoja vodi politiku grada, jedne regije, dva okruga. Ostoja dobar dečko, dobar dečko, dobar autolimar, vrhunski. Ali nemaše bret, sve ima svoje. Sad ostaje čita lekcije, kupuje se i treća televizija. Evo, nijedan termin ovde nema kod vas. Dve nedelje, svi termini su prodati, kupi Ostoja. Je li tako? Otkud ostaje pare da kupi to sve? Mora da je radio drogu. A to, pa nemoj da pričamo priče, ajde nek mi neko objasni. Ovde su stalno napadali moj brat Ilić i ovo. Evo, moj brat da bi preživeo, otišao u Čikago da radi. Kao majstor. On je uzeo 100 dinara, bre, iz ove opštine, alo. A pljuvali su ga kao zadnju krpu. Pa meni, nek mi izađe jedan Čačanin i kaže da mi je dao 100 evra za kampanju u bilo čemu. I sad nalaze Vuka Jeremića, pljuju. On ispada i kriminalac, i žena kriminalac, i šta se, kako ih nije sramota? Kako ih nije sramota? Da. Pa molim vas, pa pogledajte. Jedan čovek koji zlata vredi, koji je mogao živjeti u svetu gdje god je hteo i da radi šta je hteo i da dobije šta mu treba. Došao je u Srbiju da bi mi s njim potirali pod ovde. Zato Čačani moji, sram vas bilo ako ne glasate Vuka Jeremića. To vam ja kažem od srca. Mene ste ispljuvali, gazili, potirali pod, ali ja se ne ljutim. Ja se ne ljutim. Ja sam to proturio sve. Ovi su vam došli što su vam obećali svašta. Ja sam vam stvorio imidž u svetu. Ja sam od vas napravio da vas svi u svetu znali su da ima neki Čačak. I sve onda me se popljuvali do kraja i nema veze, ne ljutim se. Ja ne tražim ništa. A nemoj da vređamo i neke druge ljude iz ovog kraja. Pa evo taj Obradović, on me pljuvao toliko da nije normalno. Da ne ide Vuk Jeremić, ja bi njega glasao naprijed. Jer je Čačanin. Bez obzira kakav je, takav je naš. Ali Vuk Jeremić jedini možda pobedi Vučića. I to sve ankete pokazuju. U drugom krugu on jedini može da pobedi Aleksandra Vučića. I da prekine ovo ludilo koje je zavladalo Srbijom. Pa pogledajte, vi ne možete da gledate ništa na televiziji sem Vučića. On kako ustane dođe na televiziju, prekida program, specijalni izveštaj i ovo, sve televizije lokalne, sve, ali 1000 autobusa, u Beograd se vozi 1000 autobusa iz Srbije, pa to nema nigde na svetu, pa ko to plaća? Pa vi danas ne možete zalepiti ni jednu plakatu, ni u jednom gradu. Bandera od zemlje, pa dok ne stignu gore. Svaki prostor, nema dugo da te negde, samo šestica, pa to je đavolji broj, bre. Đavolji broj, đavoli su došli, vladali Srbijom, alo. Ljudi, nemoj da vas ubeđuju. Iz inata ga nemojte glasati. Znate, koja roba traži toliko reklamu? Loša roba. Kad nešto ne valja, mora da se ubije to reklamiranje. A kad nešto valja, zlata vredno, ode samo. Ja vidim da narod ćuti i verujem ja u ovaj narod, bez obzira na sve. Ja verujem da će ovaj narod
drugoga u nedelju, kad ode iza paravana za okružiti, ne dozvolite da vam niko viri u listić. Ne dozvolite da vam daju zaokruženi listić. Ako vam to već učine, prekrižite ga horizontalno i zaokružite koga vi hoćete. Jel očekujete pritiske ili... Pa kakvi pritiski, to je prašenje, oni će da znaju, oni znaju šta, ko glasa i tako. Kad vas zovu, dođu da vas voze, spremili su silne automobile, odvezite iz inata, glasajte protiv. Glasajte Vuka Jeremića, čoveka koji vredi. Čoveka koji je lepo prvo vaspitan, pametan, kulturan, poznaje ceo svet, može da uči, ima odličan program. Čoveka koji je suvo zlato u ovoj Srbiji. Nemojte da pričamo jednu priču, on je ovde naš, on ovde mora da pobedi. Ako i ole Srbija ceni neke važne ljude i vredne ljude, glasajte ga zbog svoje dece, zbog generacija koji dolaze. Pustite vi te koji su ovde puni sebe, koji su bahati, koji rade šta hoće. Ja sam gledao taj miting Vučića kada je bio, to je bila okupacija Čačka, okupacija Kruševca, okupacija Kraljeva, okupira policija sve, ulaze autobusi, sve staje, ide i komora, menza, deli se, jebo ljudi, ove, nenormalno, pustite ljude da glasaju, da mirne glave sednu i da glasaju. Ona jadi seljak koji je propao načisto. Treba sada budemo svinjac Evropske unije, da tenis gaji svinje jedini, da mi ne smemo da gajimo sem dve svinje za domaćinstvo, po domaćinstvu. Evo da vam pričaju priče. Šta je Vučić doveo? Koje firme doveo sam? Gde su te firme? Seckamo neke kablove i šijemo za Turke. Je li to posao? Jeftina radna snaga za 200 evra. I to je jedino što radimo. Koje su to ozbiljne firme došle u Srbiju i da rade ozbiljan projekat? Ništa. Za vreme rata 99. godine vi ste se skrivali, digli ste glas protiv rušenja čačanskih fabrika, preduzeća. Da li ste mogli da zamislite da će 18 godina kasnije gospodin Šreder govoriti upravo na dan početka bombardovanja? U to vreme on se najviše zalagao za bombardovanje Srbije. Kako gledate? Nije, meni je to nejasno. Ovde ljudi umiru od karcinoma. Mi smo rekorderi u Evropi i dovedimo Šredera da podrži Vučića. Dovodimo, neki dan je dolazio da radi autoput i Vesni Clark, general Vesni Clark, koji je direktno komandovao. Ovde dolaze ljudi, Guzenbauer koji je doveo firme svoje da radi svoj posao, ovde svi dolaze. Bili ovaj, kako se zove, mi smo doveli sve najveće neprijatelje da nam budu prijatelji, da nas razviju, da nas podignu. Pa ja kad sam gledao, ja nisam mogao da verujem, da u Nišu pojavi se Ramo iz Albanije sa albanskim biznismenima da razvija jug Srbije i da razvija ovaj Niš. Da kupi banje, evo Kuršumlijsku banju, to je dogovoreno. Ja sam juče bio u Kuršumliji, tamo pola sela nema više nijednog stanovnika. Sve je probao. O čemu mi pričamo? Selo se zaparložilo, niko više i ne ore i ne radi. Vuk Jeremić može to da pokrene. Ima snage, mlad je, ima znanja, ima zvanja. Omladina je uz njega, ja sam neki dan bio na tom skupu u Beogradu. Deca su došla, omladina, studenti. Što traže mladi? A ne ovde zaprašili ove jedne penzionere, vozaju autobusom. Kada mi izađite iz Kanči, nisu smeli da umanje penziju, to je protivustavno. Vi ste ulagali u taj fond, to je nešto što ne sme da se uradi. To će prvi put pasti na Ustavnom sudu i sve će to morati da se vrati nazad. Prema tome, nemojte se plašiti. Ta radna mesta, oni vam dovode, evo u Čačku, kadar u Čačku je nula. Doveli su nam ljude sa strane, direktor Doma zdravlja iz Guče, načelnik okruga iz Guče, načelnik ekologa, direktor
iz Ivanjice, direktor iz Ušica, direktor za školstvo, ovaj načelnik za školstvo, obrazovanje iz Kosova i u Kraljevu živi. Pa se, nema jedan Čačanin na nekoj važnoj poziciji. Načelnika MUP-a su nam doveli isto sa strane, ovo, bili su jedno vreme i starešina crkve sa strane, sve sa strane. Zašto? Da li mi to ne vredimo ništa? Jer su na vlast došli najgori, pa iz tih najgorih ne može da nađu ništa da vredi. A otprilike da je tako. Čačak je grad, bit će univerzitetski, ako Bog da, veoma brzo. Sa toliko obrazovanih ljudi, koji su prisiljavali neki dan da potpisuju. Kako je dobro, potpisujte svašta, sve što vam daju, potpišite. Ali glasajte kad izađete da se oslobodimo ovog zla. Ovo je teror, ovo nikad nije bilo. Nikad nije bilo. Vučić ne može da opstane na vlasti. Meni kažu, znaš, Ilić, ne znam, kakvi bre koridori? Pa tamo je njegov brat, bre, gazda. U kakvim koridorima ja da radim, budem direktor? Pa zna se ko je gazda. Što ne smije niko kaže da je tu Andrej Vučić gazda, bre, alo? Mislite da on vuče sve poteze? Sve konce, pa nema tu ništa, to je samo se foliramo. Pa zašto one pare što su pokradene iz koridora? Kako se peru, kako se vraćaju, ko gradi Beograd na vodi? Srpska mafija sa našim parama sa autoputa. Ali vas neko zvao povodom ovog izveštaja o koridorima i izgradnji? Pa zvao tužilac? Pa dobro, oni će da zovu, oni svašta prete, ali ja se ne bojim, bre. Ja sam čovek koji neće da vuče milimetar unazad. Ja ću se boriti dok mogu da hodam da ovo nestane što pre. Molim vas. Ja hoću da Srbijom vladaju najbolji, najkvalitetniji, najpošteniji domaćini ljudi, domaćinski sinovi. Što da se daje strancu 10.000 evra? Dajemo srpskom domaćinu, dajemo našem seljaku. Što da uvozimo mleko? Što da ne može da dođe Vuk Jeremić na televiziju da ima i on sati trećinu bar koliko ima Vučić? Nemojte, mislim, ovo je bruka za nas. I zato, Čačani, nemoj da se mi obrukamo. Oni vam zaokružene listiće, prekrižite i zaokružite broj 2, ako mislite dobro ovom gradu. Ovo je bruka za nas, ako Vuk Jeremić ne pobedi. Ja sam se nekad kandidovao i ovde sam pobeđivo. Stalno. I oni koji su me mrzeli, glasali su me. Jer sam bio odavde. Znate, ja sam imao u Čačku imao 30.000 glasa. I meni je drago zbog toga. I zato ja ovaj grad volim. Bez obzira što su ih sad prevarili na zadnjim lokalnim izborima, a mnogo se i kralo, mnogo nevažitih, svašta je tu bilo. I neću da ulazim u to. I vreme, nek se malo promeni. Vidi narod kako možda bude mnogo gore nego što je bilo. Prema tome, mi, Tony Blair dolazi u Srbiju da nam kaže šta da radimo. Tony Blair koji je uništavao Srbiju. Šreder koji je uništavao Srbiju. Wesley Clark koji je uništavao Srbiju. Ko su, bre, ti ljudi, alo? Prema tome, ja verujem u ovaj narod ovde da se neće obrukati. Neka glasaju čoveka koji može da pobedi Vučića. A bilo bi mi drago da naš Čačanin baš pobedi. E, ja bih to voleo, to mi je najveća životna želja. Ne postoji ništa na svetu što bi me više obradovalo toga. Voleo bi da taj Vuk, jedan dobar momak, lepo vaspitan, kulturan, koji nije za ovo vreme, nego za neko drugo vreme normalnije, i koga bi svi Čačani i cijela Srbija dočekala i na ramenima donela i ustoličila, doživljava ovakve stvari. Da njegova supruga doživljava stresove, da neko izađe jedne ženi, koja mrava nije zgazila kar ona vodi narkomafiju Srbije, ona zna, mislim. Što ne kažu, ko je bio kad je ranjen Peconi? Ko je bio s tim u cari? Što se to nije napisao i kazao? Što te okrio? I oko čega su se posuđili? Šta je razlog? Svi ćute. Znači, one, poštovani gledalci, vi ste pametni ljudi. Ja se izvinjavam što malo mogu da govorim, jer ovi su uzeli sve termine. Ovo je neki termin kad sam mogao malo da uskočim, da nešto kažem. Sramota me da ne kažem. Sramota me
da doživimo takve jade da nekom našem zemljaku ovde ne možemo da damo prostor da malo popriča sa nama, pa postavimo neka pitanja, pa da razgovaramo, da smemo ga prikažemo, jer dođe, ostoja i kaže sve je zakupljeno. U galaksiji sve ko tamo ne može suđe ni sekundu. I tako sam ja u predsjedničkoj kampanji. Ja sam onda i napustio i rekao, ljudi, evo vam sve, evo vam i moj termin. Ako ne bude promjena 2. aprila, kako vidite budućnost Srbije? Biće iduće godine. Ovo je došlo do kraja. Ovo mora se promeniti. Ovo ne može da izgura. Ovde mora dođu neki ljudi da rade, da nešto naprave ozbiljno. Da od oni koji samo pričaju, samo se hvale, samo pričaju. Mene je sramota kad slušam koliko kilometara urađeno te autoputa, te ovoga, te ovoga. A ne može da se uradi više. Svake godine se radilo približno isto. Toliko je naš investicioni potencijal određen od Međunarodnog monetarnog fonda. Mi ne možemo da ulažemo 3 puta više nego što su nam dodelili da možda investiramo. I sad kad podelite sa kilometrima i koliko košta izgradnja punog profila autoputa 1 km, tačno dobijete koliko radite kilometra. A zato čujete 137, 147 km, a kad uzmete finansijski koliko je para potrošeno u godini za izgradnju, vi dobijete, na primjer, da urađeno 34 km. Kako je? Niko nije radio džabe. Niko nije dao asfalt džabe. Niko nije dao tucanik džabe. Niko ne radi. Znači, tačno kad saberete i računate, vidite koliko mesečno finansijska jednostavno realizacija i podelite sa cenom po kilometru i dobijete broj kilometra. I onda vidite da je tamo neki Ilić ugradio i on možda više mnogo nego ovi, da je ugradio i neki Mrka pre toga i neki tamo još ja pre toga, kad sam još jednom bio ministar i pre toga ministar, da su ugrađene neke silne druge pare, pa sad je ovo finiširano na kraju i tako dalje. Ali, meni nije ni ružno što me nisu pozvali. Nisu me pozvali ni otvaranje obilaznice oko Beograda, ni most Beška. Nisu me pozvali ni Avalski tora. Nisu me pozvali ni za autoput. Kad sam ja počeo, svi su se smijali. Ja neću sada pričam ko je sve. Sjetite se kada je Đilas rekao da ja pravim privatno do svoje kuće. Kad je... Znate li vi da je Zorana glasala protiv autoputa na vladi? Znate li vi da je i Vučić nije bio za autoput? Zato sam išao kod Nikolića i tražio da ga nagradim onim priznanjem, jer je on jedini me podržao, kad smo bili kod predsjednika Kine, da se dobiju pare da se radi autoput. Prema tome, priča je čista. Ali, nemojte dozvoliti, ovo je posljednja šansa da se nešto... Svi ste nezadovoljni. Svi tražite da se nešto reši. Evo prilike. Evo prilike. Aleksandar Vučić je držao ekspoze 6 sati u parlamentu i objasnio da će za naredne 4 godine da uradi čudo. Evo, prošlo je 10 meseci, on se kandiduje sad za predsjednika. Sa novom pričom, opet će držati neki ekspoze, možda bude i 10 sati. Kaže, najduži ekspoze je držao Fidel Castro, a drugi je bio Aleksandar Vučić. 6 sati ekspoze na televiziji u parlamentu. I pobegao sad za predsjednika. Da uzme mandat 5 godina, vidi da od vlade nema ništa, od njega nema ništa, to će se sve rasprosti, prsnuti, nema od toga ništa. Doći će tenis, napravit će jedan svinjac veliki u Srbiji, da se gaje svinje za Evropsku uniju, i to je to. Prema tome, pričat će vam oni i večeras i sutra i svaki dan će vam pričati ovde priče, Aleksandar Vučić jedini može, on jedini zna. Ovi jadni mučenici što ih voze autobusima po 100 autobusa svaki dan, koji ne znaju više ni gde ih voze, ni gde idu, pokazuju neku gužvu, to se prividno pravi da su svi uz Vučića. Nisu. Ja nisam još sreo čoveka, normalnog čoveka, da kaže meni je dobro. Ja ću ovo podržiti. To samo funkcioneri, ovi što su dobili poslić. Oni to rade, partijske knjižice, a oni koji nisu dobili posao, oni samo ćute, evo prilike. Glasajte za svoje radno mesto, glasajte za posao, glasajte za promene, glasajte za Vuka Jeremića. On jedini možda pobedi Aleksandra Vučića. Ajde da ga pobedimo pa da se smijemo. Kažu, evo, naš dečak ovde iz komšiluka je potukao, pobedio i on će da napravi jednu ozbiljnu, dobru Srbiju, onako kako mi svi želimo, a ne da pišemo tamo brže, bolje, a što, pa šta im je falilo ovih 5 godina, što nije bilo brže?
To nije bilo bolje. Pa šta mislite, mi živimo 1000 godina, pa sad imamo, bacimo 10 godina Slobi, pa 10 godina Tadiću, pa 10 godina ovome, pa 20 godina slušamo Šešelja koji sve zna, pa Vučića sad 5 godina, pa još 5 godina i ode nam život. Prema tome, Vučiću, imao si 5 godina priliku, nisi uradio ni približno ono što si obećao, ništa, malo te ne za Čačak, ništa. I idi Vučiću, jedno što je Andrej došao i kupio ovaj Win-Win, ove firme pokupo ovde, to neka mu služi na čast. I Vuče Jeremiću, dizgine u ruke i utegni ovu Srbiju, a mi ćemo svi da pomogne. Me ne treba ništa. Ali zbog ove naše dece, zbog naših unučića, pravunuka koji dolaze, ne dajmo. I inat onaj naš mora da pobedi, da kažemo, e, nećemo da nas terate silom, iz inata nećemo. Gospodin Iliću, hvala vam puno što ste bili naš gost večeras. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Telemark. Prijatno.